Pozdrav svima, evo nas u još jednom klipu, danas snimam mining blog. A, kao što sam rekao u prošlim nekim klipovima, malo sam izbjegavao jer nisam razumeo sajt. Sad mnogo više razumem sajt, evo kao što vidite, znači level sam 15. I plus su tu neki eventi i još neki načini za zaradu koji vam mogu pomoći da zarađujete više pasivno, znači da imate veći hash rate. Ko nije gledao prvi klip, izaći će klip, znači gore u desnom uglu, prva 2-3 klipa o ovom sajtu, pa da vidite kako se na ovom sajtu zarađuje i kako da počnete zarade na ovom sajtu, a naravno link za registraciju na ovaj sajt će biti u opisu i ovom prilikom bih vas zamolio da se subscribe-ujete na moj kanal i da pomognete da moj kanal poraste, da bih mogao više sajtova da nalazim i da nam pomognem svima da zaradimo bez ikakvog ulaganja na internetu. Pa da krenemo. Znači, ja trenutno imam 4,06 gigahaša i to mi otprilike donosi na svakih pola sata, evo koliku nagradu. Složit ćemo se da to nije nešto mnogo, ali eto, možemo iskoristiti ove evente, znači sad je mnogo dobro vreme da se radi na ovom sajtu, zato što imamo 50% veću nagradu na offer volove i short linkove, znači to je do 6.8., znači do 6. augusta, znači još 5 dana imamo, onda 100%, znači duplo više experience poena dobijemo na short linkove i offer volove, to je isto također do 8. I mining blocks anniversary, znači to je neki rođendan, imamo neke minere koje možemo da kraftujemo, ali to je do 31. augusta, tako da imamo vremena, ali nisu uopšte jeftini mineri, sad ću vam pokazati. Ja sam jedan deo skupio, ali nisam drugi deo skupio, znači kada scrollamo skroz dole što se tiče kraftovanja, vidimo znači dva minera, jedan miner je mid second anniversary miner i big second anniversary miner, znači ovaj vam dodaje od 3,08 do 5,005 gigahaša, dok ovaj daje od 1,6 do 2,6. Sad to znači random, koliko će trebati prostora, koliko će energije trošiti i koliko će gigahaša dati. Za ovaj mid vam treba 280 mining tokena i pola bloka, a za ovaj big vam treba 1,25 bloka, 500 čak mining tokena i 3 referral tokena. Nisam siguran kako se ovi referral tokeni dobijaju, vjerovatno morate, na primjer, 3 čoveka da pozovete da biste dobili za jedan, znači, referral token treba vam jedan čovjek da pozovete na sajt. Znači 3 čovjeka biste trebali da pozovete na sajt i plus vam treba 1,25 bloka. Tako da ovaj miner je dosta skuplji, ali znači nije nemoguće kupiti, doći do njega. Znači ja imam ovih 299 znači mining tokena, treba mi još pola bloka. Imam, ja mislim, 0,18 blokova, znači treba mi manje od 0,5 naravno, ali opet treba to zaraditi. Sad, kako se zarađuju mining tokeni, to sam već u prošlim klipovima rekao, ali ponovit ću, znači odete na faucet, kliknete na I'm human, rešite znači ovu captchu, znači light bulb, to je sijalica, claim i dobio sam nagradu u blokovima i 5 mining tokena. Sad, znači faucet je na svakih 15 minuta, kako da zaradite još? Ali lako, znači bilo koji od offer volova da radite, bilo koji od short linkova, vi dobijate ove tokene, kao i ovim, znači najbrže možete zaradi gledanjem ovih PTC reklama, znači nije neka zarada što se tiče blokova, ali svaki put kad pogledate jednu reklamu dobijete jedan taj token. Tako da mislim da je od 3 do 5 sekundi, retko kad 10 sekundi bude reklama i dobijete jedan token, tako da eto. A što se tiče zarade ostale, tu je na primjer drip offer. Zbog čega? Zato što oni imaju naravno PTC oglase, ali short linkovi su im mnogo laki, znači za završavanje, ne daju 50 blokova, znači vidite ovdje da piše da je 100.000 blokova na drip offer volu, jedan blok u stvarnosti, tako da ovo nije 50 nego je 0,0005. Ali mnogo se lako radi, evo kako se radi.
Znači, sačekamo 10 sekundi. Mnogo je lako. Sad da ja ne bih dužio klip, ja neću pokazivati baš svaki overflow kako se radi, ali vidjet ćete da je lako. I evo, znači sačekamo još 5 sekundi. Kliknemo na get link, izađemo iz ove reklame i to je to. Evo, dobili smo 0,00005 blokova. Evo, sad ćemo vidjeti tačno koliko je to. Znači 0,0005 blokova i event bonus, znači kao nagradu, znači to traje još 5 dana, dobili smo još 0,00025. Tako da, i plus smo dobili ovdje experience više, imate znači power bonus, ja znači na 15. levelu imam 4,5% power bonus, tako da vam i u tu ruku znači dosta. E sad, da biste mogli da craftujete, trebate biti, ja mislim, 10. level. Tako da sad će vam biti, evo znači sad prilike mnogo dobre, da lako se level upujete da biste mogli da craftujete. Mislim da sam promenio u prošlom klipu, ali ajde pokazat ću opet. Ja sam unapredio znači ovaj moj starter miner na level 10. Ovaj sam napravio, ali vjerovatno ću ga prodati, znači evo ne mogu da ga prodam, izbacio sam ga da ga prodam, ne mogu da ga prodam, tako da ću možda čak i da ga recikliram, jer ne isplati se, evo pogledajte kada ga, nisam lepo ukapirao kako ovo funkcioniše, uglavnom mnogo malo daje gigahash, znači samo 0,085286, a da ga upgradeujem treba mi i sve ove komponente i plus 0,0225 bloka, tako da je to preskupo i plus mi znači zauzima 1 space i čak 12 vati troši. A pogledajte ovaj znači level 10 miner, starter miner koliko malo troši, znači samo 3 vata i 2 space zauzima, a daje mi 3,8 GHz, tako da eto, njega ću prodati, samo što ću da smanjim cijenu na primjer na 0,15, samo neko da ga kupi, ako se neko zezne da ga kupi uopšte. Invalid crypto, znači to ćemo na blok, to je to. Sad ću vam pokazati još jedan način kako da zarađujete. Znači ja pokazujem preko ovog načina jer meni neće direktno, znači time wall je mnogo dobar način zarade, ali pošto time wall meni neće da radi, znači neće da mi se poveže, odemo na clicks i ovdje bi trebalo da vam izađe time wall. I preko ovog, znači no tick se zove, znači sajta, radite znači one reklame na time wallu, pogledajte neki od mojih ostalih klipova i vidjet ćete znači kako se rade reklame, znači idemo na clicks, view ads, gledamo reklame i poslije idemo withdraw i prebacimo znači tu zaradu. Sad ću da vidim da li mogu da vam pokažem koliko sam ja zaradio, evo ga earning history ovdje. Evo, znači zaradio sam 0,015 jednom i drugi put 0,03 bloka, tako da eto, to je znači jedan od načina kako da zaradite, da dođete do onih 0,5 blokova, kako bi dobili onaj miner koji daje dobru svotu gigahasha, mislim to je na prvom levelu, kasnije kad se napredi može da da mnogo više, čak više mnogo nego 3,8 gigahasha koliko daje starter miner. Eto, to je to što se tiče ovog klipa, ako imate neki pitanje slobodno ostavite u komentaru, lajkujte ovaj video, šerite, subscribe-ujte na moj kanal i to je to.